Pozdrav ljudi, ja sam Jovan. Danas ćemo odigrati jedan gameplay, jednu igricu po imenu Clash Royale. Svi znate, Supercell kompanija je napravila igricu. Samo da kažem, ja sam još kad nije izašla za Play prodavnicu, ja sam je skinuo sa Google, znači sa Googlea i bio sam Arena 4, ali zajebao sam se što sam restartovao telefon na fabrički način i jebi ga ljudi, ne igramo sve iz početka. Ajmo. Ljudi, kupio sam jednu novu, znači dobro u početku, malo glupo ljudi, bio sam Arena 4, sad restartovao sam telefon na drugi akaunt i jebi ga, nemam više taj akaunt. Zato igram opet, sviđa mi se igrice, evo. Znači, tražit ćemo klan. Kupio sam ljudi, evo moja postava. Znači, sad možda malo princ uništava, zmaj možda malo uništava, ali okej. Znači, dve epike. Znači, najbolje vam je pravit ću tu epizodu sa najboljom taktikom. Gledaj, znači, uklapa mi se sve osim ovog princa ovdje dole. Vi gledate ljudi, znači od gore da su vam najskuplji, mogu ovog da, dobro ne već. Eto. Ajmo da tražimo klan. Koji ćemo klan ljudi, ja ne znam. Neću da, kupio sam princa da ljudi sad. Daj, klikni. Evo ga. Znači tražimo klan. Ajmo Balkanci da vidimo. Balkanci da vidimo da li ima nekog. Balkan, dobro. Neću sad tražim ono, brate, što više trofeja da ima klan. Jer neću, brate, ima 50 njih, a trofeja 1000. To nije dobro. Znači, tražimo neki dobar klan. Evo, tipa ovaj. Balkanci 50 ima, okej. Koje gledaju, ovi se trudi 7, a napravili 2000, svaka čast. Ovaj je dobar, ali ne mogu ući, jebik. Ajde vidimo šta ima još. Dobro, to mislim da je isti. Da nađemo ljudi neki fantastičan klan. Ovo, brate sve zato. Šta je, aha, ček. Ja mislim da sam ušao. Da, samo malo. Nisam, okej, nešto mi se čini. Mislio sam ušao u neki klan. Realni Balkanci, dobar je. Ne valja. Balkanski ludaci, ajmo opet tu da vidimo nešto. Nema ni tu. Nema ovdje, ali dobro, neću taj malo. Braća, dobro. Ljudi, ne možemo još da nađemo klan, ali tražit ćemo još. Svi mi Balkanci, dobro. Balkanci. Ljudi, opet vam kažem. Čekaj da vidim nešto. Srbija, vrat. Gdje je ovdje Srbija? Kad tražim da se zna. Srbija, daj brate, gdje je Srbija? Samo malo ljudi da ovo nađem. Srbija, daj des. Ovdje se treba negdje koliko mi se čini da bude. Srbija. Aj ljudi, ne, ko će traži da se ja tu sad nerviram. Dođi bre. Čekaj, još neki klan da nađemo ljudi. Samo malo. Tipa Balkan. Ovaj nije loš. Čekaj. Aha, okej. Ajmo da tražimo ljudi još klana. Ovo nije loš isto. Ušao bih da može. Ajmo ovdje. Daj brate, mogu ja neki sve pun zatvoren. Pa šta ste takvi jebote. Ovdje.
Ovdje. Ne. Dole ovdje i puno što. Malo se namestim lepo. Ne vidim koliko smo ljudi. 5 minuta se muči. 5, da 5. Mučimo se na 5 minuta. Stani bre, ajde, jebem ga u klan, ajde, neki dobar klan. Ako vi imate neki klan, pišite mi komentare da uđem. I prvo mi napišite koliko vas je i trofeja, znači ja ne ulazim ovo. Rašari klan što su, brate. Gledaj. Evo ovako klan. Pa da vidimo možda tu nešto na... Kuvac, brac, dobro. Mekeli. Ajmo u ovaj klan ljudi. I ušli smo, ali nema niko koliko mi se čini. Čekaj da vidimo. Samo da vidim nešto. Uđite. Ma ja tebi glavu ću ti ući. Beži bre, vidite da nema ni stalnih igrača, niti ništa. Ako uđem i ako vidim, znači odmah samo da ima barem 4, ulazim, jebote. Kladovi, kakve imena im daju, ovi nisu normalni. Srbijan, ajmo to da vidimo. Ajmo ovdje ljudi, da vidimo. Nema ni ovdje aktivni, aj nema veze. Tu ćemo ljudi, ajmo da idemo na battle. Ajmo da igramo. Ajde. Ajde. Evo ga. Ja sam arena 1, bio sam 4 na drugom akauntu, nema ga. Evo ovako, šta ćemo da postavimo? Ajmo prvo. Ajmo ovako musketu. Iza nje goblini. Znači, moja taktika je ljudi da napravim gomilu njih. Ali gledaj, ovaj ćemo sjebe sa Valkirije. Bacio je peka. Ništa nije peka za mene. Dobro, ajmo sad. Ti musketa, ajde. Bravo musketa. Imamo i princa, sad njega baš toliko neko. Ajde musketa. Vidite koliko je dobro ovo musketa. Znači po jednim metkom uništa. Alo bre, gledaj se ti zaleta. Ajde, ubijte ga. Evo ga, zmaj. Dobro je ovo sad prošlo. Ajmo uništavamo 100% ovu kulu. Ajde malo mi fali, 40, 15. Ubiće me, ima levo dvojku. Nisi mi ni prišao. Ajmo samo jedna strelica i ubija. Čekaj, napunim eliksire tamo. Sad, gledajte napad, samo da napunim do 10 Gianta i princa i ubijam ga na sve. Postavljamo Gianta, princa, pa idemo goblini, pa idemo opet goblini i gotova je kula. Gotovo, pobjeda, svim nešto ne igra, dočko. Jebi ga! Slabo je to, samo 9 minuta, to je to za ovaj klip. Šta je ovo? Da li... Što ne daješ sad pizdati, mat. Ljudi, to je za ovaj klip, ako vam sviđa, ostavite like, share, subscribe i pozdrav mene i čao.